U Novoj Varoši je na snazi vanredna situacija usled obilnih snežnih padavina. Iako je opština delimično i dalje u svojevrsnoj blokadi, situacija se polako normalizuje. Meštani Nove Varoši naviknuti su na zimske nedaće. Međutim, ne kriju da su im obilne padavine iz prethodnih dana stvorile izvesne probleme. Dobro, mi smo tako navikli. Bore, imamo se čistimo. Imamo traktore i voze i tako da se borimo. Dobro. Jeste malo neobično, jesu klizavi putevi, ali verujte da ništa tako da navikli smo na sve ovo. Ja sam u selu živim. Putevi su dosta neprohodni, uski. Nije asfalt, teško se vozama i traktorima, teško se probija, tako da je baš i nezgodno. Situacija u naselju ocenjuje se kao znatno bolja od one od pre dva dana. Kamioni iznose velike količine snega sa gradskih ulica, a čiste se i putevi ka selima. Po selima sada radimo, pošto smo putem traktorskih voza očistili snežne prevoje, preko 600 km lokalnih puteva, sada sa težom mehanizacijom vršimo proširenje kako bi mogli dočekati nove padavine i ponovo čistiti putem traktorskih voza. I nije ovo ništa strašno za našu Novu Varoš, ovo je tek početak zime, mi ovakvih snegova imamo još i imat ćemo ih još i imalo ih je većih. Opština ima redovno snabdevanje vodom i električnom energijom. Izuzetak je bio kratkotrajni prekid u nekoliko zaselaka, što je otklonjeno pravovremenom intervencijom radnika elektrodistribucije. Problema je bilo i sa oborenim stablima. Zbog oborenih stabala nismo imali električne energije u mesnoj zajednici Akmačići, odnosno na Zlataru, na Vodenoj Poljani, u Gornjim Drulovićima, na Bulatovićima. Nismo imali električnu energiju u delu mesnih zajednica sa većom nadmorskom visinom, upravo zbog oborenih stabala. Na snazi je zabrana parkiranja u centru naselja i u dvosmernim ulicama, što je u izvesnoj meri olakšalo rad komunalnih službi. Ukoliko ne bude novih padavina, očekuje se da bi do petka situacija mogla biti u potpunosti normalizowana.